Meni je najprije drago da prezentujemo ovaj program danas u Pirotu. Vidimo da je veliko interesovanje, čak je sala premala da primi sve zainteresovane početnike u biznesu ili oni koji imaju dobru biznis ideju, a koji nažalost nemaju uslova da dođu do bankarskih kredita, koji su im bankarski krediti preskupi. Mi imamo par, koliko sam čuo, par primjera dobre prakse iz Pirota i nadam se da će od svih ovih ljudi dobar deo njih u ovom konkursu ove godine će stotinak preduzetnika, stotinak malih i porodičnih preduzeća dobiti podsticajna sredstva iz ovog programa. Ono što je bitno da su podsticajna sredstva bespovratna, tako da dodeljuju se bez ikakvih uslova za razliku od banaka i svih onih koji tražu razliku uslova. I ja se nadam da će ovo biti podsticaj za neke dalje razvoje, da će se razvijati mnogi biznisi. Ovaj program podržava kako proizvodnju, zanatstvo, usluge, poljoprivredu. Ja sam gledao listu programa, listu svega onoga što je dosta urađeno i nadam se da će mnogi od autolimara, frizera, raznih uslužnih djelatnosti, priprema hrane, puno je različitih djelatnosti dosta dobijalo poslije, nadam se da će se takvi preduzetnici naći u Pirotu.